Dobar dan, danas ćemo raditi apstraktne klase i interfejs. Ispisat ću vam ovdje najbitnije stvari, ali evo i usmeno da vam kažem neke od njih. Apstraktan metod je metod koji ima samo zaglavlje, ali nema i telo. Onda se postavlja pitanje šta je apstraktna klasa. Apstraktna klasa u sebi može da sadrži atribute, konstante i tako dalje, ali pored toga sadrži i barem jedan apstraktni metod. Dok interfejs sadrži samo apstraktne metode i može da sadrži poneku konstantu. Naravno, sve te metode moraju da budu public, jer će morati da se naslede. Još jedna bitna stvar, ključna reč za apstraktne metode i apstraktne klase je naravno apstrakt. I to bi za sada bilo to što bih željela da vam kažem. Naredne stvari ćemo vidjeti kroz primjere. Kreirat ćemo novi projekat. A klase i interfejsi. Finish. U njoj ćemo da kreiramo novi apstraktne. Možemo da kreiramo još jedan na početku, interfejsi. Ok. Krenut ćemo sa apstraktnim klasama i kreiramo test klasa. Neka bude public static void main. I sada već možemo da krenemo sa radom. Prva stvar sa kojom se susrećemo, znači pravimo klasu i ta klasa mora da bude apstraktna. Znači pravimo trenutno neku apstraktnu klasu. Evo, na primjeru proizvoda ćemo da je objasnimo. I kliknemo finish. I šta će ta naša apstraktna klasa da ima? Imaće recimo cenu proizvoda. Neka ona bude double. I šta ćemo još imati? Imat ćemo apstraktan metod. Popust. Sada, šta još moramo da uradimo? Da bismo ovaj double mogli da koristimo u narednim klasama, morat ćemo da generišemo getter i setter. Sećate se, možda se sećate da smo to radili, da smo se već upoznali sa tim u nekom od prethodnih tutoriala i stavit ćemo samo getter. Znači, samo smo štiklirali jedan getter i kliknemo OK. I evo ga, dobili smo ovdje public double get cena, return cena. I ovime smo mi završili tu našu apstraktnu klasu. Sada ćemo da napravimo neku novu klasu. Stalni kupac. Finish. Znači, kreirali smo novu klasu. I ta klasa nasleđuje klasu proizvod. Void pogledamo kako smo označili, znači izračunaj cenu. Kopirat ćemo. Pogledamo kako smo ovdje napisali, to je cena. I sada ćemo da napišemo cena jednako. Taj naš proizvod uvek će koštati 1000 dinara minus popust. To bi bila ta neka cena. Ok, znači sada smo izračunali i formirali tu klasu.
i to je stalni kupac, on ima neki svoj popust i uradimo 1000 dinara minus taj neki popust. I taj popust stavit ćemo da ne bude veći od 1000 dinara, da ovdje ne bismo ušli da cena bude negativan broj. Kreirat ćemo još jednu klasu i ovdje će biti stranci. Recimo stranci i za strance ćemo recimo da stavljamo da cena bude mnogo veća. Čisto primjera radi. Evo, znači ovdje unosimo isto ovo. Možemo čak da kopiramo. Nije ni bitno. I sad ne želimo više da bude 1000 dinara cena, nego 9000 dinara cena. I ukoliko imaju neki popust, smanjit ćemo im cenu, inače ne. Naravno, šta nam ovdje signalizira? Nismo napisali odakle dobijamo uopšte to. Znači, extends proizvod. I ovime bismo napravili i ovu klasu stranci. Vraćamo se na našu test funkciju. Ovo obrišemo zato što nam ne treba. I da vidimo šta ćemo sada da uradimo. Znači, imamo stalni kupac. Neka bude sk. Jednako je nju. Stalni kupac. I tako smo napravili nekog stalnog kupca sk. Zatim napravimo nekog stranca. Recimo stranci neka budu samo s, znači nju, stranci. I to bi bilo to. Time smo napravili stranca i napravili smo stalnog kupca. Sk tačka treba nam izračunaj cenu. I sad stavimo za stalnog kupca koliki će popust da nam bude. Evo recimo može da bude 500 dinara popust, znači otprilike dobili smo 50% za stalnog kupca. A ovaj naš jadni stranac, njega ćemo malo da opelješimo i on će da ima isto popust 500 dinara. On će misliti da je to ista stvar, ali naravno nije. Jer će cena proizvoda koju on bude platio biti mnogo veća. Sada ćemo to da vidimo. Znači, uzimamo onu našu prečicu. I šta pišemo? Ovdje možemo znači da napišemo cena proizvoda za stalnog kupca je, ovdje odvojimo, stavimo plus i napišemo stalni kupac tačka cena i ovdje će da nam izađe cena. Zatim istu ovu stvar radimo za nekog stranca, znači cena proizvoda za stranca je plus s tačka cena. I kada ovo pokrenemo da vidimo šta ćemo da dobijemo. Evo, pokrećemo. Ok. I evo dobili smo. Znači cena proizvoda za stalnog kupca je 500 dinara. Dok je cena proizvoda za stranca jednaka 8.500. Ovo zarez 0 izlazi zbog toga što smo ovdje napisali da je cena double vrednost. Double. Mogli smo bez problema ovdje da promenimo i da piše int. I ovdje ćemo da napišemo znači int. Zato što nam ne treba double jer nismo računali popust nekom problematičnijom matematičkom formulom gdje imamo deljenje ili nešto slično, nego smo radili
samo oduzimanja obično celih brojeva, tako da smo dobili 500 i 8500. Ne bih više ovo komplikovala, ovo sam pokušala na najjednostavniji način da objasnim. Znači možete da pravite varijante ovoga koliko želite. Poenta je da imate test klasu, naravno kao i svaki put u kojoj sve to pozivamo. Imamo proizvod koji je ta naša apstraktna klasa i u njoj znači imamo nekoliko, jedan ili više, naravno, koliko god želite. Možete da stavite koliko god želite nekih atributa i tako dalje. Možete da ovdje imate naravno i metod neki koji neće biti apstraktan. I taj metod naravno ovdje ćemo samo da ga pozovemo, nećemo morati da ga definišemo. Ali to je stvarno vaša želja. Evo naravno ovaj na primjer metod nije apstraktan. Samo nam je ovaj ovdje metod apstraktan. Znači vidite razliku. Ovaj metod nakon ovih zagrada ima samo tačka zapeta, dok ovaj metod ima i svoje telo. I naravno u stalnom kupcu možemo da stavimo opet neke njegove atribute, konstante, metode ili šta god želimo, ali pored svega toga moramo da definišemo i jedan, odnosno i ovaj apstraktni metod iz proizvoda. Da smo ovdje imali više apstraktnih metoda i ovdje bismo morali sve njih da definišemo. Kao naravno i u ovoj narednoj klasi. I ovo bi bile te neke najosnovnije stvari vezane za apstraktne klase. A sada prelazimo na interfejs. Sve metode su apstraktne, za razliku od apstraktne klase u kojoj ne moraju sve da budu apstraktne. Reč apstrakt se ne navodi ispred metode u interfejsu, podrazumeva se da su apstraktne. Ne mogu da imaju ni atribute, mogu samo konstante. Definiše se pomoću ključne reči interfejs. Ne može se napraviti objekat ili instanca interfejsa i ključna reč implements omogućava klasi da istovremeno implementira veći broj interfejsa. Sada ćemo pokušati da odradimo neke od najjednostavnijih primjera vezano za to. Unutar klase interfejs unutar paketa interfejs kreirat ćemo nove klase, znači prvo test klasu, public static void main finish. Kreirali smo je. Kliknete na interfejs, idete na new i kreirate interfejs. Znači nećemo više kreirati klasu kao obično što smo radili, nego interfejs. I sad taj interfejs neka budu deca. Finish. I kreirali smo public interface deca. On će da ima dva metode. Na primjer, šta deca rade kada su tužna i šta deca rade kada su srećna. Public void srećna neće imati nikakve ulazne vrednosti. Kao ni ovaj. Void d. Nemaju apsolutno nikakve ulazne vrednosti, nemaju ništa više. Ovo će biti opet najjednostavniji primjer. Možete posle da pravite varijante na ovu temu koliko god želite. Znači, bitno je da zapamtite da smo napravili recimo dva metoda i da su oba metoda apstraktna, ali ne moramo da navodimo da su apstraktni zbog interfejsa, zato što se podrazumeva da su u interfejsu samo apstraktni metodi. Znači, sljedeća stvar koju radimo, kreiramo klasu i neka bude ta klasa devojčica neka. Devojčica. I
Kliknemo finish. I ta devojčica sada će da nasledi naš interfejs. Kako će da ga nasledi? Implements. That's. Ok. Znači, šta nam ovo sada govori? Ovo nam govori da ta naša devojčica mora da ima ova dva metoda i da moramo da ih definišemo ovdje. Ćemo to da uradimo. Kopirat ćemo ovako i vidjet ćemo šta devojčica radi kada je srećna i šta devojčica radi kada je tužna. Znači, ova naša devojčica kada je srećna, ona će da pleše. Kada je srećna, pleše. I ovdje ćemo da napišemo šta će da radi kada je tužna. Ona će da plače. Možemo da napravimo još jednu klasu da bismo samo primetili da može drugačije da se definiše u narednoj klasi. Znači nova klasa, dečak, finish, i on će opet da implementira decu, klasa, implementira interfejs deca i opet ćemo da kopiramo ovo. I šta ćemo da uradimo? Morat ćemo da definišemo. Znači, ovdje ćemo da definišemo i ovdje ćemo da definišemo. Znači, naš dečak kada je srećan, igraće igrice. Kada je tužan, igraće isključivo Dotu. Eto, kada je tužan, igraće isključivo Dotu. I da vidimo šta ćemo sada da dobijemo kada pokrenemo sve ovo. Znači moramo u test primjeru da napišemo sada, da napravimo nekog dečaka i neku devojčicu. Znači, devojčica, Ana, jednako nju, devojčica, dečak, Aca, jednako nju, dečak. Napravili smo znači dečaka i devojčicu i šta ćemo sada sa njima da radimo? Ana, tačka. Napisat ćemo srećna. Evo napisat ćemo za njega da vidimo šta ćemo da dobijemo kada je srećan. Piše srećna, ali znate na šta mislimo. Zato što smo u interfejsu. Dobro, sad ovdje misli se na decu. Znači kada su deca srećna, odnosno tužna. Ana tužna i Aca tužna. Opet, ali opet kažem, misli se na decu. Evo ovo ćemo da pokrenemo sada. Ok. Pokrenuli smo i dobili smo. Kada je srećna, ona će da pleše. Kada je on srećan, on će da igra igrice. Kada je ona tužna, ona će da plače. A kada je on tužan, igriće isključivo Dotu. I time bih završila interfejs. Znači, mislim da ste razumeli.
Razlika je u tome što interfejs implementira isključivo metode koji su apstraktni, dok apstraktna klasa može da ima samo jedan apstraktan metod i opet će biti apstraktna. To bi bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji i prijatno.